Dobar dan svima. Dobrodošli u još jedan Direct Perspective Talk. Kao što znate, Direct Media je sprovela istraživanje gde smo želeli da vidimo različite perspektive kada je u pitanju post-COVID period i poslovanje u tom periodu. Danas pričamo o brendovima i kako uopšte u trenutku gde imamo i pandemiju i krizu mi možemo da gradimo brendove koje volimo. Pošto smo mi želili da vidimo te perspektive i pitali smo razne ljude, ja danas imam fantastične goste s kojima ćemo malo dublje pričati o tim temama, koji dolaze iz potpuno različitih industrija, ali svi grade brendove koje mi svi volimo. Tako da ja ću da ih predstavim, a onda puštam da vas oni super sprovedu kroz to kako oni danas u trenutku pandemije i krize grade brendove koje mi volimo. Sa nama danas, izvini Petre, ja ću prvo dame, sa nama danas Ivana Mladenović, koja je marketing menadžer u kompaniji Henkel. Sa nama je takođe i Mila Litvinjenko, koja je vlasnica i CEO kompanije Aura. Sa nama je i Katarina Šibalić, koja je marketing direktor u Strauss Adriatiku i Petar Nogo, marketing i digital communication direktor u kompaniji Telenor. Dobar dan svima još jednom od mene i hvala vam što ste odvojili vreme da danas i sa mnom i sa svima koji su danas sa nama tu podelite vaša znanja. Ono što bi ja rekla kao uvod jeste definitivno da uopšte se nisu sve kompanije postavili svi brendovi isto od početka pandemije. Neka statistika kaže da je gotovo globalno 90% brendova na neki način adresiralo koronu kao neki problem i odnos brenda prema tome, ali s druge strane imamo i neke brendove koji se nisu oglašavali. Opet s jedne strane imamo brendove kojima je pandemija pomogla da i tekako im bolje ide i neke industrije koje su bolje prošle, opet nekim industrijama korona je zaista nanela ogromnu štetu. E sad ono što je zanimljivo jeste da smo mi kroz Direct Perspective videli da su različite doze optimizma kad su brendovi u pitanju i da imamo negde industrije poput IT-a i bankarstva gde se vidi veći optimizam i neke druge industrije gde se vidi manji, ali negde oko 50% naših ispitanika je smatrao da će se za 9 meseci sve vratiti u normalu zapravo i da ćemo imati vreme kako je bilo pre. Pa ću ja krenuti nekako od najkonkretnijeg pitanja, šta ste uopšte za svih ovih par meseci od kad je sve ovo krenulo vi naučili zapravo o brendovima i koje su neke lekcije koje mislite da će vam biti značajne u narednom periodu? Evo možemo da krenemo od Ivane, na primer, pa ćemo dalje, molim vas uključite se kako dalje bude vam odgovaralo. Naša industrija u principu je jedna od onih koji su imali, kako bih rekla, pozitivan efekat od čitave ove situacije, s obzirom da mi prodajemo sredstva za čišćenje domaćinstva i pranje veša, tako da mi tu u suštini nismo videli nikakav pad u prodaji, čak obrnuta kategorija su uglavnom rasle i to dvocifreno i taj rast je ostao negde i do sada. Bilo je iznenađenje u smislu da su neke kategorije značajno više rasle, na primjer automatsko pranje posuđa je doživjelo apsolutnu eksploziju u potrošnji i to negdje ima logike, ljudi su prosto bili više kući, više se kuvalo, više se spremalo i tu smo negdje mislimo da je dobra stvar što će se te neke nove navike, bar u ovom slučaju, zadržati. Na primjer, prosjek je bio da se mašina za pranje sudova uključuje jednom nedeljno u Srbiji, a sad već vidimo da taj prosjek negde skače i to će sasvim sigurno ostati neka navika i za dalje. Bilo je još nekih primjera u smislu sad uopšte čišćenja domaćinstva, puno upita od strane potrošača o pravilnom upotrebi različitih proizvoda i slično, ali ja bih rekla negde gde je ključni, kako bih rekla, zaključak za nas iz ovog čitavog perioda bio da moramo da imamo adekvatnu komunikaciju sa potrošačima. Ova situacija je pokazala da kogo god mi mislili da neke čak ove bazične kategorije proizvoda u kojima mi poslujemo su prosto kao same po sebi svima jasne i sve jasno kako se proizvodi upotrebljavaju, da je to bilo toliko pitanja od strane potrošača, videli smo veliki skok u poseti naših sajtova, ali direktan broj upita koje smo dobili je bio zaista veliki. I onda je tu došlo negde do izražaja, u stvari ta potreba da direktnije komuniciramo sa njima,
preko naših kanala, svih koje imamo, direktno, telefonom, mailom, znači da prosto budemo promptni u odgovaranju na te njihove zahteve. I to mislim da je možda i ključna stvar koju smo naučili, da je komunikacija sa potrošačima bila i ostaće glavni neki faktor uspeha i ključ za neki dalji razvoj uopšte u poslovanju. Možda vam je zapravo i korona pokazala da ta neka edukacija koju ste možda mislili da nije ni potrebna, zapravo jeste. Jer se to relativno često dešava. Upravo to. Mislim, neke stvari koje smo mi prosto smo podrazumevali da svi znaju da se pere veš. Mislim, mi svi ovde koji sad učestvujemo, how hard can it be, prosto. Ali onda vas ljudi zove i postavljaju neka pitanja koja, ili su u pitanju mlađi potrošači, pa koje ono nemaju mame ili bake pored sebe koje će sada im objasne možda detaljnije kako na pravilan način, kako da se sad uključi to mašina na 90, pa kako se dozira i slično. Tako da je to bilo stvarno dosta nekih interesantnih situacija. Mi smo mislili da to ljudi znaju, ali onda se pokazalo ne da ne znaju, nego prosto su možda zaboravili prošle neke modernije oblike proizvoda ili nisu mislili uopšte o dezinfekciji i čišćenju na taj način. Pa s tim u vezi prosto, znači, treba nekada da se vratimo na taj basics i ovo nas je tome dosta i naučilo. I bilo je to puno prepreka. Bilo je prepreka u smislu sad kako ti to potrošačima da komuniciraš. Mi nemamo neke pripremljene materijale unapred, jer da niko se nije nadao da će se ovo da se desi. Pa i ta neka komunikacija jasna i jednostavna na mesto prodaje bila ključna da i na taj način odgovorimo što više na postavljena pitanja. Zapravo je ta neka agilnost, čini mi se, u stvari sve nas nekako možda polu nespremne. Pa jeste. Pa svi smo se snalazili prosto kako smo znali, ono, jer i retailer, jel da, i svi mi koji smo nekako u tom lancu usmereni ka potrošačima. I mislim da je to dosta dobro funkcionisalo. Onaj početak je bio, sve nas je zateklo, ali posle je to nekako teklo, mislim, mnogo bolje. Svi smo našli adekvatne mehanizme u okviru prosto svojih mogućnosti. Ja bih htjela odmah Katarinu da pitam, pošto Katarina, vi ste imate proizvode u principu koji se konzumiraju kod kuće u velikoj meri, pa da li je to bilo dobro za vas, da li vam je isto iskustvo kao Ivani ili se nešto drugo pokazalo sa vašim brendovima? Pa prvo, dobar dan svima. Malo drugačija industrija kafe. Da, u ovim vremenima imali smo neka očekivanja, nisu se baš sva obistinila. Kafa jeste vezana za kuću, ali samo određena kategorija kafe. U našem slučaju promjena mesta konzumacije je uticala naravno i na dinamiku različitih kategorija. Konkretno, sve ono što je propušteno u konzumacijama van kuće, pre svega mislim na horeku, svi znamo koliko je bila izazovna situacija sa horekom, nije nadoknađeno u kućama. Postojali su različiti periodi. U prvom periodu možda neki stock up za domaćinstva. Dakle, bilo je perioda kada je rast postojao i u konzumaciji, to jest kupovini kafe za kuću, ali ono što se pokazalo da to zapravo nije nadoknadilo ono što je izgubljeno u horeci. I s druge strane, još jedan interesantan fenomen koji se desio, zapravo pokazalo se koliko je kafa kategorija koja je vezana za to, kako mi znamo, socializing i trenutke kada se ljudi okupljaju. A znamo da nam je svima to jako nedostajalo u periodu koji je za nas, pa delimično i sada, je li tako? Vidjet ćemo šta će naredni mjeseci doneti. Tako da, ajde kažem, potvrdile su se neke stvari koje naravno jesmo znali, ali intenzitet, to jest važnost tih prilika konzumacije je značajno se istakla u ovom periodu. Te da, očekivali smo da će konzumacija biti još veća u kućama, posebno što znači, ljudi ne konzumiraju kafu kada su, tj. Nisu napolju pa je ne konzumiraju, ali to se nije desilo u toj meri. Tako da, prepoznali neke nove možda te occasione u kojima se konzumira kafa koje niste ranije prepoznavali, mislite da će možda biti značajni u narednom periodu? Ili se... Pa ono što je možda najinteresantnije to je ta on-go kafa, to jest occasion koji kod nas nije zastupljen za razliku od nekih drugih tržišta gdje ima značajno učešće. Kod nas svi znamo nije to toliko zastupljeno. U prethodnom periodu to sad dosta ima veze što je to bio zapravo onaj
topliji deo godine, gde se više i nalazimo napolju, on the go je zapravo prilika koja jeste bila u značajnom rastu. I to je nešto što ne očekujemo da će se zadržati u ovom zimskom periodu u tom intenzitetu. A što se tiče samih lekcija, ovo što se Ljubice pitala, ja u našem slučaju mislim da je jedna od ključnih lekcija zapravo to što spoznali koliko je bitno da kao organizacija budemo fleksibilni. Sve što smo planirali se na drugačije izdešavalo ove godine, dosta planova otkazano, promenjeno i jedna od ključnih zapravo lekcija je to koliko je fleksibilnost važna i mislim da smo na tom polju najviše naučili. Mila, vi ste ipak u industriji koja se negde vezuje za to, taj odlazak iz kuće, a imali smo jedan period gde se to uopšte nije dešavalo ili u manjoj meri, pa negde, kako je bilo, koliko je izazovno graditi brand koji u principu vezan za occasione koji su na polju druženja, izlaske i tako dalje u ovakvom vremenu? Veoma izazovno, ja kažem, iz svake krizne situacije se ponešto nauči. Ja kažem, uvek su situacije izazovi. Ja sam gledala da od početka prenesem taj svoj stav i pozitivan stav. Kad kažem pozitivan, ok, to se događa, ajde da pokušamo da izvučemo nešto najbolje i da se oslonimo na sopstvene snage. E ovde imamo, ovo nama nije prva krizna situacija, nismo aure preživala i bombardovanje, ali to je bilo totalno drugačije, ipak ljudi su mogli da izlaze na ulicu. Ovde sada imamo situaciju kada ljudi ne mogu da izlaze na ulicu, govorim o ženama, prevashodno našim potrošačima i da ne koriste šminku. Moram da priznam, znači mi smo jedno 4-5 dana mirovali, što ne znači da ništa nismo radili. Mirovali smo kada je u pitanju oglašavanje društvene mreže, znači odmah smo se prebacili na društvene mreže i shvatili smo da tu mora da bude naš fokus i osmislili smo šta ćemo i kako ćemo da radimo. Znači, prevashodno da ukazujemo koliko je bitno da se vodi računa o zdravlju, a i da širimo pozitivnu energiju. Srećom, mi smo već imali platformu za online prodaju. Ta online prodaja do COVID-a je bila simbolična, čak osoba koja je bila na tom radnom mestu je prešla na druge radne zadatke, nije bilo potrebno da ona bude tu. Prećujem, znam da je bio neki četvrtak kraja marta meseca, mi smo u četvrtak doneli odluku kako ćemo da napravimo akciju i da obradujemo naše kupce. To je sprovedeno znači, u subotu, znači napravili smo jednu malu korekciju u našem sajtu, na našem sajtu oko online prodaje, dali smo dodatni rabat i moram da vam kažem da smo prvog dana akcije prodali onoliko koliko smo prodali za celu 2019. godinu. Ono što je specifično za kozmetiku je da se vrlo malo, govorim kada je Srbija u pitanju, prodavala online. Nama je ta online prodaja nas je održala i pomogla. Prvo nam je dalo ono puno optimizma i mi smo neprekidno naše potrošače davali im nove sadržaje. Znači, žene ne izlaze iz kuće i vi ne očekujete da će se one šminkati. Mi smo više išli na to da im dajemo neke savete, međutim, one su nama slale tutoriale kako su se našminkale. Znači, sedale su kod kuće, nisu mogli nigde da idu i onda su se šminkale. Ono što je interesantno, na primjer, za vreme bombardovanja skočilo je strašno prodaje farbi. Vi sami znate onaj čuveni fenomen crvenog ruža za vreme Drugog svetskog rata i uopšte žena nekada ima potrebu da stavi crvenu ruž kao neki otpor ili da privuče pažnju ili protest ili kad je dobro. Međutim, ovde nije bilo ruža, pretpostavit ćete zbog maski, ovde su se pojavile olovke za obrve, što je bilo i za nas olovke za obrve na prvom mestu, znači neverovatan skok u prodaji i olovke za usta, koje verovatno ne ostavljaju trag na maskama. Ali znači žene su nastavile da se šminkaju i tokom krize i ono što je veoma bitno, naša svakodnevna komunikacija sa krajnjim potrošačima. Njima se to svidalo. Ja moram da
ono što je bilo bitno, ja sam morala da prepoznam u svojim zaposlenima, oni ljudi naravno svi ne reaguju podjednako na krizne momente, na ovakve situacije, ljudi koji su spremni da rade u ovakvoj situaciji, i tu je bilo bukvalno naš četvoro, petoro, koji smo 24 sata ono, bili online. Bilo je simpatično, mi smo i pomagali našim kupcima kako da kupe, nisu imali iskustva. Ali ono što ja smatram, ova situacija nije nešto što je privremeno. Situacija se trajno menja, barem kada je, ja ne mislim samo na kozmetiku, mislim kompletno, ali kada je kozmetika u pitanju, mi se već ponašamo kao da će se trajno promeniti. I što se tiče oglašavanja, znači print ćemo potpuno izbaciti, znači i pojačavamo, znači digitalno oglašavanje, a online prodaje je možda malo pala, ali ona i dalje raste, ali mi radimo sve na tome kako da je proširimo, znači i van granica Srbije, već se pripremaju takvi programi, znači pripremamo sve na online prodaju. Vratit ćemo se definitivno na priču o potrošačima, ali ste mi dali fantastičan šlagvort, s obzirom da smo mi pitali naše ispitanike i šta misle, koje će tehnološke stvari da se promeni, negde zaista e-commerce, što je očekivano, izašao kao projekat broj 1, Ivana je već to pomenula, ali mnoge kompanije nisu bile spremne da se u velikoj meri oslone na e-commerce, a Petre, Telenor je kompanija koja zaista prednjači po digitalnim stvarima koje radite, imali ste e-commerce već jako dugo godina, tako da ja bih voljela da, mislim, osvrni se, molim ti, na ovo pitanje lekcija, ali da se samo osvrneš, ako neki brand tek sad ulazi zapravo u cijelu priču digitalizacije, ako tek prave e-commerce sajtove i tako dalje, šta su neke stvari koje bi ti rekao da su top prioriteti kad su takve stvari u pitanju da bi pustili? Dobar dan, pre svega svima, i hvala na pozivu. Mislim da je veoma zanimljivo čuti različite utiske iz potpuno različitih industrija. Tako da je, da krenemo od onog što je bilo prvo pitanje, a to je uloga brenda i u celoj ovoj situaciji što se tiče COVID-a. Mislim da je to bila jedna onako zanimljiva situacija da se sagleda iz nekoliko uglova, ali one prve neke odluke koje su morale da budu donesene, naravno, je da sve što smo planirali za tu godinu privremeno mora da se zaustavi. I uspeli smo, što je bilo najvažnije, da postignemo konsenzus da ćemo se oglašavati, i pored toga što smo bili doneli odluku da šta god budemo radili dok bude trajao COVID, govorimo naravno o ovom prvom delu kada je bilo zatvaranje, karantin i tako dalje, ne bi trebalo da bude hard sell i ne bi trebalo da treba da zadrži dalje, da kažemo, neku meru dobrog ukusa. I onda smo u tom smislu imali dve kampanje u tom periodu. Jedna je bila da smo svim potrošačima, odnosno svim našim korisnicima ponudili besplatno Bookmate, što će reći u servis za čitanje knjiga za starije, odnosno Nikolodin za mlađe, jer smo smatrali da je to onako super podrška za taj period karantina i kada se ostajalo kući. Dok je drugi deo kampanje bio posvećen takođe tim promocijama, ali i nečemu što mislim da je za telekomunikacije bilo ključno u ovom periodu, a to je mreža i kvalitet. Jer ono što su prošli svi operateri u Srbiji i skoko, po mom saznanju, u regionu, je jedan veliki skok privremeni u saobraćaju, kako voice, tako i data saobraćaju, koji je doveo u pitanje određene kapacitete mreža. Znači smo mi vrlo brzo odreagovali i onda mogli da izađemo i sa takvom porukom u kampanji dok je trajao karantin, naravno za ovu promociju. I samo da poentiram je da smo onda nakon tog prvog perioda COVID-a imali i mrežnu kampanju sa, pošto smo sponzori Atletskog saveza, sa Mihajlom Dudašom, koja je još jednom potvrdila da smo najbolja mreža, a ceo taj test se dogodio u trenutku dok je trajao COVID. U tom smislu, test traje naravno preko 60 dana, ali je uzeo u obzir ceo taj period COVID-a kada su opterećenja bila najveća. I tu se vraćamo na ono što je osnovno pitanje, a to je koji je značaj i snage brenda u takvim situacijama. Ja mislim da je to vrlo interesantno pitanje, jer imam utisak da još nemamo pravu sliku o tome koliko će duboke biti posljedice COVID-a, naročito finansijski, iako smo nešto naučili za ovo vreme u smislu svakog našeg biznisa i toga šta će biti pogođeno i na koji način. Finansijski još nemamo pun efekat toga, i moj utisak trenutno na osnovu rezultata i na osnovu određenih saznanja koje imamo sa marketa, da postoji veliki broj ljudi koji će staviti u ovakvoj situaciji veći fokus na kvalitet i sigurnost nego na eventualno cenu, što je naravno za Telenor, zbog pozicije koju zauzimamo, i uopšte vrlo dobro saznanje
opet kažem, vidjet ćemo kako će stvar odvijeti kada budemo imali ceo efekat finansijski ove krize koja će sigurno biti duboka onog trenutka kada sve počne da funkcioniše normalno, da tako kažem. Što se e-commerce tiče, Ljubice, naravno, to je jasan uvod, mi dugo već imamo e-commerce, on je naravno ograničen određenim stvarima. Telenor ima nekoliko u zadnjih dve godine proizvoda koji su lansirani, koji su komplikovani za prodaju online iz razno raznih razloga. I druga stvar, korisnici i dalje vole i zato je jeste ozbiljno su skočili rezultati e-commerce, nema nikakve sumnje, web shopovi prodaju mnogo veće količine, ali ipak ono što zovemo brick and mortar, odnosno fizički retail, je i dalje u Srbiji ključ manje više svih transakcija koje se obavljaju. Ljudi vole da imaju tu vrstu kontakta, vole na kraju krajeva i da vide telefone i da ih isprobaju, da čuju od nekoga. Plus, kažem, ima set novih usluga koje, zavisno od toga koliko nam je web shop bio spreman, smo mogli ili nismo mogli da prodajemo. Tako da mislim da je ključno za taj neki period u kome se to događalo takođe bio i naš retail, sve ono što je već pomenuto, a to je koliko smo agilni, koliko brzo možemo da se adaptiramo i naravno u svojim zaposlenima ponudimo sigurnost kada već rade u takvoj situaciji kao što je COVID. Tako da mislim da je to splet nekih stvari u kojima je brand odigrao izuzetnu ulogu, ali iskreno da kažem, meni je to vrlo bilo logično zato što je fokus već evo koliko 14 godina, koliko Telenor ovde posluje, nagrađenje brenda, određenih vrednosti i određenih očekivanja kod naših korisnika nikad nije bio upitan. Tako da mislim da je u tom smislu na određen način se to u ovoj situaciji isplatilo, jer je određeno poverenje koje Telenor zaslužio u proteklih 14 godina došlo do izražaja u ovakvoj jednoj kriznoj situaciji. Divan si me šlagvar, da, imam jedno pitanje za Katarinu i Ivanu. Ovo što si ti baš pomenuo da se nekako fokus pomera na kvalitet. S druge strane, mi znamo da smo mi kao tržište vrlo cenovno orijentisani u najrazličitim kategorijama. S druge strane, PL-ovi rastu iz godine u godinu. Pa negde, gde vi vidite tu poziciju brenda? Da li je bitnije nego ikad ranije da gradimo taj brend, da potenciramo kvalitet? Ili mislite da to u krizi će nekako još više se istaći ta cenovna osetljivost kupaca u Srbiji? Mislim, pogotovo za vaše dve kategorije, naravno, Mila i Petre, ako želite se uključiti. Mila, od Stili. Hvala. Se uključila, samo ne vidim da li... Mogu da, hoćete da ja da krenem? Naravno. Hvala. Kvalitet je u Auri bilo nešto što je od prvog dana bilo na prvom mestu i nikada se nije dovodilo u pitanje i zbog toga i postojimo ovoliko dugo, 24 godine. I brend je na osnovu tog i kvaliteta opstao. Žela bih samo nešto da dodam, cenovna kategorija, ono što je bilo bitno u ovom periodu, znači mi nismo dirali cene, čak smo i davali smo i popuste i pored tih popusta nije to bilo da mi spasemo sada svoj brend, to nisu bili neki veliki popusti, ali smo činili neke stvari koje bi pričinila zadovoljstvo. Videli smo da jesu na poseban način smo pakovali robu u našim krajnjim kupcima, znate, jedna specijalna kesica koja njima od pliša ili somota koja njih učinila veoma zadovoljni. Želela bi još da ovde govorimo o kvalitetu, da dodam da ja smatram da je ova situacija, reč agilonska, ova veoma bitna, i ja uvek vidim krizu kao potencijalnu priliku kada je ovaj COVID u pitanju. Aura je jednostavno shvatila, mi smo sve planove do sada svoje za 2020. godinu realizovali, to znači plan izbacivanja novih proizvoda, da uvek možete da računate na nas, odnosno na svetske brendove, to je prednost, znači agilnost i brzina, odluke donosimo brzo. Kada su u pitanju velike svetske kompanije, svi su stajali, čekali su šta će da se dogodi. Ja moram da priznam da sam malo iskoristila tu situaciju i kada nema nikoga kao kupaca, mi smo u martu i aprilu, najviše u aprilu, nabavljali dosta sirovina. Znači, akcenat je uvek na kvalitetu,
cena je tu koja ostaje, znači i ne menja se, znači ne ide, znači idu redovni popusti koji idu, znači ali se cene neće umanjivati ili povećavati. Ukoliko povećavate cene, morate da imate dobar razlog za to. Po meni jedini razlog za povećanje cene kada je kozmetika u pitanju, znači da je dajete neki dodatni kvalitet. Ivana, možeš ti, molim te, da odgovoriš i na prvo pitanje, ali i da se osvrneš na ovu agilnost, pošto sam to svakako planirala vas dve da pitam. Zaista negde naše istraživanje pokazalo da su ispitanici stava, em što se vidi ta neka nova doza patriotizma kroz podržavanje lokalnih brendova, ali s druge strane i država je negde dosta radila na podršci lokalnih brendova. E sad, naši ispitanici su, i meni je to bilo jako zanimljivo, bili stava da koliko god jeste lokalnim kompanijama lakše da budu agilnije i brže, velike svetske kompanije ipak imaju veće resurse i kapacitete da takođe reaguju, ako ne brže, onda možda bolje. Pa koji je tvoj stav? Da li si videla to? Koja je razlika u principu, misliš, između lokalnih kompanija i recimo tako velike svetske kompanije kao što ste vi? Ja bih rekla da u principu da je svima podjednako komplikovano, nezavisno toga da li je velika ili međunarodna ili lokalna kompanija. Mislim da smo svi imali otprilike iste probleme sa kojima smo se susreli, od toga od uvoza robe, stanje robe na carini, pa sve na neki problemi, kamioni prolaze, ne prolaze, bio onaj period kad vozači prosto nisu mogli da prolaze onim međugranični prostor i slično. Možda su veće kompanije imale ili internacionalnu prednost, ja sad govorim sa aspekta proizvodnje, što su možda imali više sirovina u datom momentu u zemlji, pa su mogle da odgovore na povećane potrebe koje su se u tom momentu pojavile u prodaji. Ali, s druge strane, to onda pravi čitav niz nekih ograničenja, jer kad vi istrošite te sirovine, pa treba da uđete novi proces nabavke, to je onda jedan globalni proces koji ima dosta nekih tačaka ili stanica i to onda i mi možda imamo, kako bih rekla, malo negativniju situaciju nego lokalne kompanije koje onda mogu brže da odreaguju. U suštini, nekako mi, ono što si mi rekla, svima je bilo podjednako teško ili podjednako lako, negde da je nama bilo teže, lokalnim kompanija bilo lakše ili obrnuto, mislim da je bilo jednostavno nije. Ono što je bitno to je da smo svi našli odgovarajuće rešenje shodno svojim kapacitetima i mogućnostima. Mislim da je negde najteži period bio onaj moment kada nismo mogli da izvozimo robu na ostala tržišta. U našem slučaju se to stvarno izuzetno odrazilo kod ovim tržištima kao što su Makedonija, Crna Gora ili Albanija. I to je bio sad jedan prekid u trajanju od dve nedelje, čini mi se. I to je onda bilo opet problematično i u tim tržištima obezbediti da roba stigne do potrošača, da li ima dovoljno robe kod distributera i slično. Tako da rekla bih, snašli smo se svi nekako. Mislim da su tu dosta dobro odigrali, kako bih rekla, i potrošači. Bitno je negde da su imali razumevanje. Ona prva faza je bila u potpunosti haotična, svi su se plašili da će biti nestašice svega po prodavnicama, pa su krenule one neke velike kupovine u velikim količinama. I onda se to sad nadovezuje mi na ovo tvoje drugo pitanje sa aspekta kvaliteta ili cene, koliko su potrošači osetljivi. Naravno, svi smo mi osetljivi na ceni, svi vodimo računa o cenama, ali takođe vodimo računa i o kvalitetu. Pa dok god procenimo da je negde taj benefit koji dobijemo kupovinom skupljeg ili premium proizvoda opravdan, spremni smo da damo novac za njega. U našem slučaju, premium proizvode su se prodavali, svi proizvode su nam se prodavali više, ali bih rekla, odnos između premium i value for money proizvode se apsolutno nije promenio u potrošnji. Znači, i dalje su potrošači kupovali premium proizvode, ali onda, znate, postoji prostor da oni uštede u smislu što kupuju veća pakovanja, pa je to neka, kako bih rekla, kalkulacija u kućnom budžetu. Ali odnos u smislu potrošnje se apsolutno nije promenio i on je negde ostao isti, čak bih rekla da možda i premium proizvodi više rastu, odnosno većim procentom, nešto brže od ovih value for money proizvoda koje imamo u sortimanu. Možda zato što je kategorija deterdženata specifična, su ljudi možda malo više brinuli o higijeni, yes, ali vratit ćemo se na to. Ali i u našem slučaju dosta je povezano prosto sa mestom kupovine, gde se kupovina odvija. Imali smo veću prodaju value for money proizvoda u TT kanalu koji je eksplodirao, to su ove sve male STR radnje, ali to je prosto bila, to su bili neki drugi faktori, brzina,
provedeno vreme u kupovini, udaljenost objekta od mesta stanovanja i slično. Tako da nekako nije samo jedan faktor koji je opredelio, nego ja bih rekla čitav neki splet faktora koji su prosto ljudi sad uzimali u obzir kada su odlazili u kupovinu. Da, zapravo to kaže da su se potrošači negde pomerili sa shopping na buying, ovaj, tako da su odlazili da kupe ono što im treba, a ne kao da sad razgledaju, razmišljaju, da, tako da te kanali možda imaju vezi. Što brže i što bliže. Katarina, molim te i samo i ti da se osvrneš na ovo, pošto sam i tebe pitala pa smo te preskočili. Dakle, kako vi u vašoj kategoriji prosto vidite da li su zaista potrošači više gledali cenu, da li je to nešto što se produbilo svim ovim, to što jesmo cenovno definitivno osetljivo tržište, ili misliš da i dalje ljudi prosto gledaju i kupuju brendove koje vole, brendove koje smo svi mi izgradili ovaj, pre nego što je sve ovo počelo? Pa na neki način i jedno i drugo je tačno. Sama se napravila osvrt na PL-ove. Oni u kategoriji s koje ja dolazim nemaju i dalje tako veliki uticaj. Rastu i novi retaileri koji dolaze i to rade na dobar način svakako tome pomažu. Tako da taj trend je postao i pre krize. Kriza je naravno sve to pojačala i da, ljudi jesu postali više cenovno osetljivi. Ali ja mislim na kraju, i tu se očigledno slažem sa sagovornicima, kvalitet je taj koji na kraju, mislim, pobeđuje. I zato mi na nekim mainstream premium brendovima i ne vidimo neke značajne padove. Sad je to više stvar, naravno, koliko ćemo da izaberemo adekvatan način da do tih potrošača dođemo, što ja mislim dodatno postalo challenge ovim novim vremenima. Ali ako imamo pravilne segmentacije, ako izaberemo pravilne, tj. Adekvatne kanale komunikacije za određene segmente, onda imamo šanse i da dobijemo. Ja sam uvijek za to, zapravo mislim da je svako vreme dobro za građenje brendova. Mila je malo predala jako zanimljiv predlog Crvenog ruža i Drugog svjetskog rata. U kategoriji opet iz koje ja dolazim, instant kafa je zapravo procvetala u Drugom svjetskom ratu, zato što su potrebe drugačije. I zato smatram da na sve krizne situacije treba gledati kao na dobre prilike. Mi smo to ove godine u ovoj datoj kriznoj situaciji prepoznali kroz online prodaju. Da mi je neko prošle godine u ovo vreme pričao da ćemo prodavati tradicionalnu kafu na e-commerce-u, ja bih zaista mislila da treba da se desi apokalipsa da to bude uspeh. Mi smo za dve nedelje bukvalno from scratch lansirali online prodavnicu. To je bio početak aprila, koja iz meseca u mesec beleži dvocifreni rast. Mislim nakon krize, što će reći da da, ako vi nađete dobar ugao, ako dobro naštelujete svoju poruku, ako ste relevantni za potrošača, on će to prepoznati. A ako kvalitet isporuči i ostvari očekivanja, vi imate potrošača za dugo. Super, sad ovo sam ti rekli prošle godine da smo mislili da će e-commerce biti, ne bi verovali. Pa Petre, htjela sam tebe da pitam, kad razmišljaš recimo o strategiji prošle godine, ove godine i za sledeću, šta su neke stvari koje si možda prošle godine mislio da su apsolutno neverovatne, a ove godine su se desile, i da li misliš da i za sledeću godinu takva situacija, da je prosto moguće da će se desiti tako neke promjene koje mi u ovom trenutku ne možemo možda ni da predvidimo, kao što je Katarina rekla? Pa ja sam siguran da će se desiti, samo što se tiče konkretno Telka i Telenora, za koje mogu da govorim, postoje određene promene u načinu kako se koristilo, naravno, pogotovo u ovom periodu o kome sam već govorio, to je karantin, to je toliko specifičan, da možda nije, šta god se dalje događalo, mislim da čini mi se da smo izašli iz te vrste krize. Tako da, što se tiče bukvalno online, odnosno web shopa, što se toga tiče, ja bih pre svega rekao da je to nešto što ima, da tako kažem, steady growth već određen broj godina koliko mi radimo. Tako da je to, svi ti trendovi o kojima govorimo, makar u telku, su postojali. Onda ih je COVID samo uvećao na neki način. U tom smislu, naravno, zbog povećanja saobraćaja i svega ostalog i uopšte prodaje na web shopu,
sigurno je da će se fokus pomerati ka tamo dodatno. Opet kažem, Katarina je rekla, to je situacija jedna u kojoj se web startuje od nule. Mi smo srećom bili u situaciji u kojoj je to nešto što već je ustaljeno, ne samo u Telenoru, nego u celoj industriji. Tako da to nije onda bilo potrebe za preteranom transformacijom. A da li da prepozna neki trend koji će u narednoj godini da raste mimo ovoga, što kažem, nije stvarno samo posledica COVID-a, nego je nešto što već dugo vidimo, ne bih sad mogao da izdvojim nešto za što znam. Vidim, ono što je trend, opet nisam siguran da je uslovljen COVID-om, je da svi operateri izlaze sa nekim inovativnim rešenjima koja da sad nismo imali, smart home, smart car, tako dalje, osiguranja. Mislim da će i dalje biti fokus na lansiranju takvih stvari, ali nekog velikog shifta u tom smislu nisam siguran da će biti. Imam još jedno pitanje za Ivanu i Milu, pa jedno da završimo za sve vas. S obzirom da obe poslujete negde u kategorijama, Ivana mislim na kozmetiku sad konkretno, kad je Henkel u pitanju, koje se nekako povezuju sa nekim dobrim osjećajem, jeli šminka i farbe i tako dalje. A ono što je zanimljivo, mi smo videli zapravo da negde već posle nekog vremena karantina i na društvenim mrežama i svuda su žene osetile tu potrebu i to da se našminkam kod kući i to što nazivaju lipstick effect ili kao ajde da se častim, da bar lepo izgledam kad ne idem nigde, da se ofarbam, da i kod kući izgledam lepo, svima je već bilo muka sedenje kod kuće. Pa negde, gde vi prepoznajete da će se možda kod potrošača te neke navike promeniti? Pogotovo, evo recimo kad sad pričamo o ženskim ciljnim grupama, ili mislite da je to nešto što je potpuno normalno i što nema nikakve veze sad sa ovom krizom i pandemijom i svim ostalim? Pa sasvim sigurno neke navike će se promeniti. Ja mislim, i kad radimo neke istraživanja potrošača, ja verujem da mi ono kao proizvođači nikad ne treba da izmislimo naviku potrošača, ona već postoji, samo treba da je prepoznamo. I onda o neke situacije kao što je ova prosto iznesu na površinu nešto novo. Znači, mi smo prosto videli da generalno drugačije se koriste sredstva za čišćenje domaćinstva, da se neke stare navike ili stare tehnike, kako bih rekla, čišćenja vraćaju. I to će sasvim sigurno ostati duže vremenski period. Ja mislim da sve ovo što se desilo je u ljudima izazvalo sasvim sigurno jedan strah i natjeraće ljude prosto budu obazriviji u narednom periodu sa mnogo aspekata. Jedan od tih jeste i upravo održavanje domaćinstva i te neke higijene. I u tom smislu će se navike promeniti. Mi smo već negde pa od marta meseca počeli, to se globalno radi, malo da se menjaju strategije, ali menjaju se strategije u smislu komunikacije ka potrošačima. Ističu se sad te neke sastavi proizvoda koje ranije smo smatrali da to ljudima nije benefit, da komuniciramo da tako nešto postoji, sad vidimo prosto da postoji potreba za tim. Tako da u tom smislu biće značajnih razlika. Ono što sam napomenula na početku, to recimo automatsko pranje posuđa, to će sasvim sigurno pozitivno uticati, jel, da se prosto poveća potrošnja te kategorije proizvoda ili ljudi da počnu da kupuju uopšte mašine za automatsko pranje posuđa, pa će to onako posledično, jel, da imati uticaj na nekoliko industrije koje se nalaze u tom lancu. I ono što je sasvim sigurno, to je ovaj e-commerce o kojem su sad svi pričali, da će početi značajnije da raste i da ima veće udele. Mi možda imamo tu sreću ili nesreću što smo jedna od zemalja u okruženju koja je možda ne najnižem to nekom, kako bih rekla, stopi razvoja, bar kad pričamo o našoj industriji, konkretno o kućnoj hemiji, ali to opet nekad može da ima i puno prednosti. Kad ste vi poslednji u lancu, puno naučite od svih ovih koji su startovali pre vas, pa prosto izbegnete, jel da, naučite neke lekcije od njih, pa se možda i brže razvijate. I tu sad imamo, već vidimo puno nekih interesantnih modela poslovanja, neki hibridni modeli su se pojavili i to će sasvim sigurno nastaviti da raste. I na tome treba raditi i treba iskoristiti prosto te prilike koje se pred sve nas postavljaju i pratiti potrošače i onda shodno njihovim potrebama ili iskazivanjem novih načina upotrebe graditi brendove u tom smeru. Evo ja da kažem, potrebe potrošača i njihove navike su se izmenile, znači niko nije očekivao da će u periodu ovog karantina da će da skoči, pa da kažem na neki način, da skoči
da se održi prodaja kozmetike kao što je bila. Vi ste kod kuće i ne očekujete da će žena da se šminka. Međutim, one su komunicirale, znači, putem društvenih mreža i nisu htjela da budu nenašminkane preko ta virtualna komunikacija ne izahtevala maske, tako da su šminkove koristili. Način na koji će kupovati kozmetiku će se sigurno menjati. Mi smo te razne programe videli, ili smo to stvarno smatrali da je to neka daleka budućnost, znači za 4-5 godina. Konkretno ovde govorim, ja se izvinjam, ima sigurno i muškaraca testeri, žena voli da ode na prodajno mesto i da proba neku boju, da vidi kako je stoji. E, sada je to malo problematično i govorim kada je zdravlje u pitanju, je sada postoje razne aplikacije da vi virtualno, znači, možete da probate određenu nijansu i da vidite kako vam ona stoji, i mi već sada radimo na tome. Ono što je bilo daleko budućnost, to mi smo na to krenuli, znači prepoznali smo te potrebe potrošača, a i unapred, pošto posećujemo mnoge sajmove, neke stvari se predstavljale kao futurističke, niko nije očekivao da će se to dogoditi za 4-5 meseci, eto, to ćemo primeniti. Tako da navike će se, ja mislim, trajno promeniti, a mi smo tu da ih prepoznajemo i da ih zadovoljavamo. I evo, ako neko ima pitanje, to bih htjela da kažem, odmah pišite u Q&A pa ću ja da pročitam, možete i da napišete za koga i da li pitanje za sve. Ono što si, Petra, malo pre ti rekao jeste da ste vi u trenutku zaista smatrali da neki hard sell pristup nije pravi trenutak. Meni je bilo zanimljivo, videla sam da na Instagramu sad Marc Jacobs daje časove crtanja zato što su skapirali da njihovi potrošači vole crtanje. Tako da nekde me zanima, mislim, Petra, naravno, uključite se i ostali, da li nekako smatraš da su zaista brendovi ove godine morali da razmišljaju i kako da na nekom drugom totalno nivou komuniciraju s potrošačima koji možda u prvom mahu uopšte nije vezan za sam brend koji vi zastupate, nego prosto odgovara na neke njihove potrebe na koje vi kao kompanija možete da odgovorite. Da, mislim, naravno, apsolutno, mislim da je ovo bilo jako interesantno sa stanovišta struke, i situacija koja je zahtevala određene adaptacije, i svi su ih manje više napravili. Ja sam dosta pratio šta se događa na zapadu, konkretno u Americi, povodom toga, i ono što mi se učinilo da je konzistentno je da su ljudi prepoznali da u određenim industrijama, naravno, govorim, hard sell pristup možda nije najpametniji od starta, naravno, to se promenilo vremenom kako se stvar relaksirala u kojoj zemlji. To je jedna stvar, i druga stvar kako trebaju da imaju neki određeni CSR pristup u ovoj situaciji. Ako bi mogao da izvojim neki primjer, rekao bi da su rekucije u tom smislu bilo onako dosta očekivane, malo setne, neka otuđenost, svira klavir i tako dalje. Većina svjetskih brendova je u tom pravcu nekom otišla, ali određeni brendovi su imali zanimljiv pristup. Naprimjer, jedan od najinteresantnijih mi je bio Uber, koji je imao celu kampanju oko ostanka kući i koji je potpisivao sa "Thank you for not driving with Uber". Mislim da je to bilo jako interesantno, jer i brend poziva da poziva svoje korisnike da ga ne koriste, što je onako poprilično jedinstveno, ovakav kreator ranije nisam video. Ali da, mislim da je većina brendova, pogotovo u određenim industrijama, prepoznala da je potrebno prilagoditi tom komunikacije, i čak i ako se ide u hard sell da se nađe neki ugao koji bi opravdao tako nešto, mislim da je to dragoceno onako i za dalje, pogotovo nekim tržištima koja su čak i više hard sell od naših. Mi stalno govorimo kako smo mi cost sensitive, to je istina donekle, jer ja sam imao prilike da vidim u regionu mnogo zemalja koje su mnogo više cost sensitive nego mi. Ne govorim, na primjer, o onome što se smatra višom SFRJ. Tako da postoji i taj deo priče, i postoji i deo priče da je, naročito u Evropi, naravno, u poređenju sa Amerikom, neka je ta imidž komunikacija, brand, percepcija i tako dalje, dosta zastupljenija nego, na primjer, u Americi, koja je onako baš duboko posvećena hard sellu. Tako da je za njih ta adaptacija bila možda najteža, čini mi se. U stvari, to može biti i u drugom nekom obliku, kao što je Ivana već rekla, na primjer, edukacija. Mislim, realno i to nije hard sell, više pomaganje potrošačima tu gde im je pomoć potrebna. Što je isto... Da, povodom toga, i bilo je dosta takvih, pomenut je Marc Jacobs, bilo je i kod nas dosta uspešnih stvari koje su rađene, i mislim da je taj deo edukacije tržišta, pogotovo za određene industrije telekomunikacije, svako jesu jedna od njih, naročito kada
je reč o inovacijama i tome, i to je nešto što je, čini mi se, COVID opet trend koji je postojao, ali koji je COVID pojačao i generalno pokazao da takav pristup takođe može da da rezultate i da je sigurno u ovakvim situacijama sigurno prilagođeniji, odnosno prikladniji kada brendovi pokušavaju da komuniciraju. Reci mi, kako je što se ovoga tiče situacije kod vas? Mislim, rekao bi čovjek kao kafa, tu i edukacija možda i nije potrebna i tako dalje, ali zapravo možda se pokazalo i da jeste, da neke kategorije možda kod potrošača još uvek nisu do kraja jasne. Da me čujete? Da, ja tebe ne čujem, pa sam se zato... možeš samo, molim te da ponoviš, meni se adresirala pitanje, ali tako, ali više da, i danas se ne čujem. Rekla sam da li je to i u kategorijom, pošto smo pričali da je malo lakše brendovima koji inače možda ne moraju hard sell, inače da rade i nisu takve kategorije, ali i za kafu je možda edukacija, iako ne deluje na prvu, možda veoma važna, jer stalno imamo neke nove podkategorije u okviru toga, koje potrošačima možda uvek i nisu najjasnije do kraja, pa prosto kako ti razmišljaš o tome? Da, kafa je interesantna baš po tome što u nekim podkategorijama edukacija značajno nedostaje. Konkretno, evo i ova situacija sa COVID-om i vraćanje na kuće, pa samim tim i konzumaciju kafe kod kuća, dovela je do toga da zapravo bude pojačana tražnja za aparatima za kafu, a uz bilo koju vrstu aparata naravno idu i adekvatne edukacije. To je nešto što je se ispostavilo kao veliki potencijal. Opet, cenovna osetljivost s druge strane našeg tržišta za tu kategoriju kafe dosta ograničava njen potencijal, ali ako se radi usmereno, opet ću se vratiti na onu segmentaciju i ako se pristupi potrošačima koji imaju određene potrebe, a za koje je edukacija neophodna, taj direct to consumer zaista predstavlja veliki asset kompanije i mislim da je to opet još jedna od važnijih lekcija kojima nas je zapravo naučila inicijativa online prodaje. Koliko zapravo taj posvećeni i fokusirani rad sa potrošačima u direktnoj komunikaciji može da dovede do uspeha. Tako da u kafi definitivno, možda ne na prvu loptu, jer smo tržište na kome dominira tradicionalna kafa i svi znamo i kako se pravi, kako je, mislimo da znamo šta je najbolja kafa i kako se baš najbolje kuva, ali za sve ostale kategorije edukacija je zaista neophodna. Evo, stiglo nam je jedno pitanje, pa ću ga ja postaviti. Ne znam ko bi želeo da odgovori, možda, ne znam, Ivana, Mila, razmislite. Kaže, moje pitanje glasi, da li su se desile promene u odnosu potrošača prema domaćim brendovima u odnosu na uvozne brendove? Dakle, negde, da li su potrošači možda razmišljali o tome, da li su s namerom možda birali domaće brendove? Mislim da smo o tome već pričali, ali evo da odgovorimo i na pitanje publike. Ja mogu samo da kažem da nisam, ja se izvinjam, nisam osetila značajnu promenu. Mislim, sad je to pitanje da li zapravo potrošači znaju koji su zaista, da kažem, domaći brendovi, a kojim samo misle da su domaći brendovi i tako dalje, ne znam, Ivana. Kad smo u pitanju mi, mnogo ih je koji misle da nismo domaći brend, da smo strani brend. Da, mi isto u našem slučaju nismo imali nikakvu razliku u prodaji domaćih u odnosu na strane brendove, ali ovo što ti kažeš, ljubi se, stvari dobro pitanje, da li ljudi znaju koji su od naših brendova domaći, a koji su strani u suštini. Tako da nije bilo nikakve promjene u prodaju, apsolutno. Evo, stiglo je još jedno pitanje za Milu. Zanima me šta vas najviše motiviše i šta vam najteže pada u poslu, pošto vas prati na društvenim mrežama i kaže ogromna ste inspiracija i primjer uspešne žene. Pa evo, vi ste već zaista pokazali, imate jako pozitivan pristup prema svakoj situaciji, rekla bih, tako da šta vas motiviše, a šta vam najteže pada u poslu? Hvala na pitanju. Motiviše me od samog početka kreativnost. Da od ideje sprovedete nešto u delo, mislim da
nema većeg zadovoljstva i mene to ispunjava kao i na samom početku i dan danas. Možete li da mi ponovite drugi deo pitanja? Šta vam najteže pada u poslu? Sad puno toga... Ako ste radili, tako što već planova tima 20 sati, možda vam ništa ne pada teško. Ne, ja moram da priznam, imam neki, rođena sam sa viškom energije, nije mi ništa teško, ali nisam od onog tipa žena koja je neprekidno posvećena ovaj poslu, znači postoji mnogo drugih interesovanja. Naravno da ne volim, evo kad je posao u pitanju, ne volim da gledam knjigovodstvene podatke i uvek tražim taj deo, znači ja sam iz društvene struke, znači tražim da u najkraćim crtama sve da mi se da, znači sve što mi je potrebno, naravno finansije nije da ih volim, ali uvek kažem dajte mi ono glavno, znači 3-4 podatka, mada sam to naučila od jedne konsultantkinje koja je bila u Auri, znači oni su mene zatrpavali sa nekim listama, sa milion podataka i brojki, ja sam se gubila, ona je rekla 3 reda, to je dovoljno. Tako da eto, to je to kada treba ta matematika i ti papiri, to baš ne volim i razne razne standarde kad se uvode. U početku sam ja ta, moram da priznam, sramota kao direktor firme koja tu najviše minira i buni se, ali kada shvatim da to donosi ovaj benefite, onda se priključujem. Znači, ne volim mnogo da se bavim tim papirologijama i da pišem. Volim konkretno da radim. Plašim se. Ništa, verovali ili ne, prošlo je sat vremena. Ja bih da vam se zahvalim još jednom i u ime svih ljudi koji su danas slušali na savjetima i iskustvima koje ste podelili. Ukoliko neko ko nas sluša nije pogledao naš izveštaj, directperspective.report, tamo možete naći razne informacije od ovoga što smo danas pričali. Nadam se i da ste vi kao moji sagovornici uživali i hvala vam još jednom. To je to. Hvala, Ljubice. Hvala, hvala. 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 Hvala, vidimo se. Hvala. Evo, prijetno. Prijetno, čao. Ćao.